Чао, дорогие мои девочки, сейчас я вам покажу один единственный летний мейкап лук. У питанию є blister tint с яко мало обоєна очима, але ще вам зато усне бути яко изражене, односно боя, кое ще користить є доста дречава, так да ви можете по своей желі и просто по тому, что волите да носите, променити бою устана. Единственное, что сам вече урадила, есть обрви, и зато сам користила два производа. Први есть NYX-ова оловка Sculpt and Highlight. Ova dvostrana i moja je u nijansi brunette. Nju sam koristila da istrtam donju ivicu obrva, a za fiksiranje sam koristila Art Deco gel providni, koji više nije providni za obrve i trepnice. Krećemo dalje sa licem. Usta sam pripremila tako što sam stavila Brazilian Kiss ovo labelo. I sada krećemo na primer. Primer koji ću danas koristiti je ovaj Yves Saint Laurent. U pitanju je Touche Eclat Blur primer, odnosno primer koji će vam zagraditi pore, a ima sitne šljokice u sebi. Ja ću staviti jednu pumpicu i ovo će mi biti sasvim dovoljno za čitavo lice. On, kao što vidite, jeste tečan, ne sad previše tečan da mi je sklizno skroz, ali više onako gelaste teksture. I lijepo će zagladiti kožu. Silikonski je, to se osjeća odmah po rukama i vidim da ostavlja blage šljokice za sobom. Ja opet imam highlights na tlučnim kostima, ali ovoga puta imam tečni olje do balma. U pitanju je Bonnie Humanizer, ovako izgleda. Sada ću vam ga svočavati, ima da mislim da sam ga već spominjala na ovom videu. Jako je lijep i predivan stil. Mislim da ga ima i kod nas, ali vi učinim da se gledamo u palom šminku. Dakle, nakon što smo namnili puder, odnosno primer, stavit ću puder, koristit ću Too Faced Born This Way, ovo mi je omiljeni puder, samo što sada prelazim na tamniju nijansu. Ovo je light beige. I ja ću staviti dvije pumpice Milo Pudi previše. I stavit ću mrvicu ovog Bekinog Aqua pudera za sjaj kože. Zatim ću ovo naneti sve prstima na lice, potom izblendati četkom, pa sve oblažiti beauty blender. I definitivno sam stavila previše proizvoda, koliko mi je ostalo. Jedna pumpica je uglavnom dovoljna ovog Too Faced-ovog da ja prekrijem čitavo lice, ali uvek preteram. Sada ću blago prijeći samo beauty blenderom. I već vidite blagi odsjaj od ovog baking pudera. I prelazimo na korektor, ja ću za neutralisanje površnjaka koristiti ovaj Bobbi Brown Duo, ali ću koristiti samo ovu nijansu kremasu, u pitanju je Cool Sand. I nju prstimo tako ovako površnjake. Zatim preko ovog korektora stavljam druga dva. Stavljam naš Creamy Radiant Concealer u dvije nijanse, a to su Macadamia i Vanilla. Odmah sam pripremila i kapke. I sada ću za setovanje prvijeve spodočaju koristiti MAC-ov mineralni puder, ovo mi je nijansa medium, ovako izgleda. I njega ću setovati, odnosno staviti ovom četkicom za konturisanje od Real Techniques-a, on se jako čisti. Ali je jako lagan. Thank you.
Zatim, što se tiče konturisanja, kao I uvek, pogotovo leti, obožavam da koristim ovaj kremasti bronzer od Chanela. Njega sam takođe 100 puta pominjala, već samo njega I koristim, tako da to je sve što se tiče bronzera. Odnosno, setovat ćemo ga kasnije bronzerom u kameru da bi nam duže trajalo, ali ukoliko nemate masnu kožu ili volite taj izgled koji kremasti proizvod daju koži, onda možete ostaviti ovako. Nanosim ga Zoevinom 124 četkicom. Zatim ću preći sa malo kamenog pudera preko bronzera da bih mogla lepo da ga setujem sa bronzerom u kamenu, a da mi se ne zalepi I ne napravi fleka. Bronzer koji ću koristiti je takođe Mekov I u pitanju je nijansa Golden, on ovako izgleda. Dosta sam ga I potrošila. Koristit ću 126 četkicu od Letnji. Ne radim nikakvo konturisanje, stavljam samo bronze, tako da neću konturisati ni nos, niti uopšte lice generalno, jer želim taj sun-kissed izgled, odnosno izgled kao da sam pocrnela, a ne da sam se konturisala do beskosti. To je to. Zatim što se tiče rumenila, želim da stavim malo ovoga Baby Doll Kiss & Lips, ovo je duo od Yves Saint Laurent-a I on izgleda totalno drugačije od nijanse regularnog rumenila koji će koristiti, ali vidjet ćete kako lijepo izgleda na koži, potpuno je onako neutralno. Tako da ću ja baš malo staviti da mi posluži kao podloga jer sam rekla da će ovo što nekad treba da traje što bude. Uzet ću jednu ovakvu duo fiber četkicu I moram potrkati. Vidite koliko ono blago, skroz onako neutralno I baš neka nude boja, tako se I zove nijansa 6. Neki nude naziv ima, ne znam tačno. Ja ću vam približiti da vidite kako izgleda potpuno prirodno I meni se jako sviđa. Tako da ćemo sada staviti obično rumenilo, pitanje je New Romance, ovo mineralno, narandžasto. I po mom mišljenju I za mene nema lepšeg rumenila Letnjeg od ovoga. Dalje, što se tiče highlightera, želim da idem na tu neku zlatnu nijansu, odnosno zlatni podton, to sam stavila na ključne kosti I taj osjećaj nije I rumenilo. Tako da ću koristiti Baking Opal highlighter koji ovako izgleda. I stavit ću ga sa ovom Morphe četkicom, znam da je ogromna, ali želim da mi uhvati što više sjaja I zbog toga ću staviti Fix Plus trenutni sjajan highlighter I to vam je inače trik kada želite da vam highlighter što jače izgleda I da bude onako intenzivniji, naprskate lice I dok je vlažno lice nanesete highlighter na mesto gdje želite. To je to. Zatim idem s četkicom. Mnogi devojke su me pitali zbog čega se stavlja highlighter iznad obrve.
Zbog toga što kada se fotografišete sa strane i tu se daje neki očaj, odnosno postoji očaj zbog highlightera i onda vam opet lice dobija lepšu formu i te neki 3D efekat. Tako da iz tog razloga se stavlja highlighter i na te delove. I sa licem smo završili. Prelazimo na oči. Što se tiče očiju, iskreno se dvomim. Da li da stavim ovaj tečni ili da stavim neku pigment u nijansi tan, koji ovako izgleda. Mislim da ću ipak staviti bolji ovaj tečni i stavit ću samo malo jer ne znam kakav je, nisam ga do sada koristila. Tako da ne znam kako će se ponašati na kapku. Treba mi bukvalno samo malo ocjenja, ne želim ništa pretjerano, niti ću stavljati ništa u prekid. Već ću samo da ovu senku utapkam u kapak i da privučem na ostatak kapka. Zatim ćemo staviti maskaru, ja ću koristiti ovu Rituals. Ona mi ima savršenu četkicu za izvlačenje kada ne nosim veštačke. Mali ću danas staviti veštačke i to će biti ove koje se stavljaju samo na kraj noći. Tako da ću to uraditi van kamere i onda se vraćam da završim sve. I evo me sa trepavicama, kao što vidite one uopšte nisu dramatične. Dakle, to su one koje idu od pola oka, to možete i sami napraviti tako što ćete preseći trepavice na pola i onda tu prvu polovinu gdje postoji onaj redoslijed od kraćih do najdužih dlačica staviti od polovine oka na krajeve i to to. Samo se dobio jako mačkati oblik oka, ništa dramatično. Nisam odolela i stavila sam na kapak i ispod gornji kapak i pokovali Lullimakeup pigment preko one kremaste senke i sada ću samo uzeti highlighter koji sam koristila na licu i naneti ga na unutrašnji ugao očiju kao i ispod obrve. Zatim što se tiče usana, meni se ovaj balzam već upio, tako da nema potrebe ništa da skidam. Koristit ću Kikovu olovku broj 03 i ona je onako baš svjetlo crvena. A karmine koje ću koristiti imam dva koje želim da ispravljam i mislim da ću probati oba, zato što mislim da će se lijepo slagati. Prvi jeste ovaj prediva od Zoeve, u pitanju nijansa Senzo. A drugi jeste jedan koji ima je oborio s ovo što se tiče pakovanja. Evo kako izgleda, kao oni starinski karmini. Ovdje ima logo, jeste Lauder u pitanju. Ali ono što nisam znala jeste da je ova boja dosta onako provjernikava. Nije puna pigmentacija, kao što možete vidjeti, već je onako kao balzam. Pa ćemo vidjeti da će nam ga staviti možda samo na centar usana, a ja sada prelazim na oko da iscrtamo okvir. Zatim ću ja prstom ublažiti malo lice. I prelazimo na karmin. I to je to. Ostavit ću ovaj karmin da se osuši, pa ćemo vidjeti da li ću dodati
ovaj sjajni ili ne. U svakom slučaju aplikator je jako precizan i jako lijepo mogu ivice da se izvuku. Nisam morala ni da stavljam olovku, ali nema veze da sam stavila svaki slučaj. Sve svemu, ovako izgleda konačni izgled, naravno uz neku letnju kombinaciju gdje će mi biti gola ramena i vidjeti se ključne kosti i highlighter, ovo još lepši izgleda. Tako da nadam se da ste uživale u ovom videu koliko i ja, koliko jeste, znate šta vam je činiti, lajkite ovaj video kako bismo se videli narednom, pa to će biti vrlo uskoro, sa nekom novom temom ili tutorialom, ne znam ja još uvek, ali u svakom slučaju će biti redovni sad. To bi bilo sve od mene, ljubim vas puno i vidimo se uskoro na jednom videu. Ćao!